Ja mislim da sam sazvao konferenciju za štampu pre svega da bi izneli stav lokalne samouprave oko pokušaja prodaje imovine Hamure 1. maj. S obzirom da je bilo 4 neuspešne prodaje i s obzirom da smo mi upozoravali da stečajni upravnik loše vodi postupak prodaje i da neće naći investitora, radovali smo se činjenici da je raspisao još jedan poziv ovog puta prikupljenjem ponuda i radovali smo se činjenici da je Slobodna zona Pirot jedan od ponuđača, a nadali smo se da će biti i više ponuđača. U ovoj situaciji mislim da je stečajni upravnik jedan prost administrativni radnik koji treba da evidentira ponude i da ih dostavi odboru poverioca, a oni treba da preuzmu ulogu da tu ponudu odbiju ili da je prihvate. Nedopustivo je da stečajni upravnik vrši pritisak na odbor poverioca pismenim putem i da izražava svoj stav da je ta ponuda neprihvatljiva i da ulazi u pregovarački postupak i da traži od ponuđača više novca. Dakle, to nigde u zakonu ne postoji. Postoji mogućnost da se ponuda prihvati ili da se ponuda odbije. Ja iznosim stav u lokalne samouprave i mislim da treba prihvatiti ponudu iz više razloga. Prvo, bilo je 4 neuspešne privatizacije, 4 neuspešne pokušaje prodaje. Nije bilo zainteresovanih kupaca. Sa druge strane, mislim da je ovo gradska priča. Nemamo nekih ponuda iz zemalja za koje nismo sigurni kakvi su investitori, a imali smo ih u proteklom periodu. Nemamo jednog koji će pričati da će zaposliti 1500 i više ljudi, a posle toga, ako se ne desi ništa, ponovo imamo zgarište, nego imamo ponudu najuspešnije slobodne zone u Srbiji, slobodne zone koja je i na listi Financial Timesa kao jedna od najboljih slobodnih zona u svetu, koja ne proizvodi nikakav konkretan proizvod, nego omogućava investitorima prostor da zaposle ljude. Imamo zainteresovano najmanje 2 poslodavca koji bi odmah posle kupovine ušli u zakup prostora i zaposlili ljude. I imamo situaciju da ta 2 poslodavca neka zaposle ukupno 600, uz prisutnih 300, dakle 900 ljudi bi radili u 1. maju i mnogo više bi doneli državi prihode kroz plaćanje poreza, PDV-a, dadžbina, poreza na zarade i državi i lokalnoj samoupravi, nego što je u pitanju razlika u sumi za koju je spreman stečajni upravnik da proda 1. maj, a radi se od 500.000 eura. Sa druge strane, nezabeležen je slučaj da stečajni upravnik podiže cenu u postupku gde se dostavljaju ponude. To se radi u postupku kada je su neposredni pregovori u pitanju. I ponavljam, lokalna samouprava je suvlasnik slobodne zone, pa ne bi na taj način bila suvlasnik i tog prostora, i izdavao bi se prostor. Dakle, niko sa strane ne bi bio vlasnik, nego bi bio vlasnik slobodna zona, koja bi izdavala prostor potencijalnim zakupcima. Dakle, čista je po meni situacija. Treba apelovati da se odbor poverioca sazove i neka oni donesu odluku kakva je najbolja po sudbinu 1. maja, uzimajući u obzir sve ove činjenice koje sam rekao o potencijalnom zapošljavanju, a ne o potencijalnoj nagradi stečajnog upravnika koji bi dobio kada se stečajni postupak završi. Ako su ovu ponudu načelno prihvatili banke koje su najveći gubitnici u slučaju prodaje od 1.000.000 eura, jer su oni imali tamo i loše plasmane i obaveze, ne vidim zašto je protiv stečajni upravnik koji nije imao nikakav rizik, nego samo može da ima dobit. Dakle, još u vreme kada je Hamura poslovala, Ministarstvo finansija i Vlada Republike Srbije je proglasila da na tom prostoru gde se nalazi fabrika može da se posluje u režimu slobodne zone, što daje posebne pogodnosti za uvozno-izvozne poslodavce i onaj ko bi ušao da radi u zakup u prostor gde je Hamura 1. maj bi odmah mogao da koristi režim zone. I mi iz kontakta sa dosadašnjim zainteresovanim potencijalnim poslodavcima znamo da minimum 2 poslodavca čeka kupovinu i da bi uposlili u narednom periodu ljude. Ponavljam, neprimirena je situacija da stečajni upravnik vrši pritisak na odbor kada to uopšte nije njegova zakonska funkcija. On je administrator ponude. Proglašava zaključenje ugovora ako mu odbor poverioca da ponudu saglasnost, proverava da li je ponuda dobra. On je već imao jedan slučaj kada je priznao garanciju kineske banke koja je nenaplativa. Već je naneo štetu 1. maju. Da je naplatio tu garanciju od 1.000.000 eura, sa ovih 1.000.000 eura bilo bi 2 u zbiru.
A sada ima validnu garanciju banke, ima validnu ponudu i apeluje na odbor poverioca da ne prihvati ponudu, ja zaista više ne shvatam ulogu stečajnih upravnika u Srbiji.